Sunđer Bob kockalone. Glupiranje. Bagatela. Pažnja kupci, imamo Sunđer Boba u redu 6. Stigli smo! Još uvek ne razumem zašto sam morao da nosim povez. Nisam hteo da ti nešto upadne u oči. Vidiš? Dobro, hvala druže. Idem sad u klub na sastanak. Koji klub? To je društvo praznih glava. Tamo ljudi kao što sam ja mogu da svom moćnom intelektu daju potreban odmor. Wow, ja hoću da odmorim intelekt. Mogu li ja? Naravno, svi su dobrodošli. Ekskluzivan je. O, ne otvara se tako. Moraš da staneš na automatski otirač. Ding! Stvarno izgledaju bezbrižno i maloumno. Čekaj, moraš da ostaviš to pametno čudo kod vrata. Zdravo, praznoglavče. Ćao, zdravo. Hoćeš praznoglavo rukovanje? Može. Šta je to bilo? To je znak da sastanak počinje. Idemo.